Dobro. Za večeras imam divne, sjajne goste, nevjerovatno talentovne, nevjerovatno lepe i meni veoma, veoma drage. Prvo od njih, ko bi drugi, nego kažu da smo ona i ja kao nokat i meso, da smo nerazvojni, da smo... Pala mi bubica. Da, večeras sam inače imam novi mikrofon, kažu da sam kao Madonna. To samo imala ona i ja sada. Dakle, moj prvi gost, moj brat, kako bi rekao, moj brat blizanac, neko bez koje ne mogu, koji je otvorio u radionicu svojevremeno, niko drugi do fenomenalna, sjajna, neponovljiva Slađa Allegro. Bravo, Slađo. Sve si mi uzeo. Kako? Sve si mi uzeo. Koga? Pa, jel ribica moja? Da, ribicu si mi donela, viš da je živ, Oskar. Da. Vidi ga, Oskar, joj, srce moje malo. Uzeo si mi Dekija, čoveč. Kog Dekija? Dekaru Janković. Ćete mi njega vratiti? Jekija sam. Sve si uzeo. Deki, da li se osjećaš oduzet? Pa lepo je, pa šta bi radio kući? Koga više voliš, mene ili Slađu? Pa zna se. Kako, šta to znači? Ja znam reći ti posle. Zna se to. A Ivke, Ivan, Eki? Da. I drago mi je što su oni tu i drago mi je što sam ja večeras tu. Zato što si Dragaš se prezivaš. Da, zašto se prezivam Dragaš, da. I hvala ti što si me pozvao. Kako te pozovem, tebi su vrata otvorena uvek i zauvek. A dobro, drago mi je što smo... Drago što ribica živa, što si mi ti poklonila? Da, Mila ti je poklonila. Drago mi je što te nisu ugasili, mislim još uvek traješ. Ne. I tako. Kažem ja ovom mom drugu koji drži u televiziju Toksi, kažem, znaš šta je tvoj problem u životu, šta? Što sam ja tvoje najpoznatije lice tvoje televizije. Sudbino, živote, težak li si. Pa dobro ti ide, to je važno. Je li tako? Da. Reci mi se jednu stvar. A to su dve. Novo, najnovija stvar, to je muzika iz starog filma. Ja sve znam o tome, ali aj kaži ti nešto. Kaži lepo. Pa dobro, mislim da većina zna da smo napravili nešto novo od nečeg starog, ako mogu tako da kažem. I kažu ljudi da imaju u suštini utisak da su to neke nove pesme, što mi je jako drago. Čuli su svi ono što smo mi hteli da prenesemo, a to je prvo ljubav između nas. Što si ti rekao jednom prilikom, to je u stvari naš film, naš život. I drama. I drama i komedija, više je komedija nego drama. I ljudi su prepoznali, čuli, nikada nije bilo ovoliko dobrih i pozitivnih komentara i dobrih kritika i stvarno mi je drago zbog toga. A tako malo dislajkova? To ja ne pratim, ne znam. I 3 trendinga? 3 trendinga? A što nije 4? Pa dosta je 3, što? A gde ne tad je bilo 4 pesme, 3 trending bilo? Dobro je. Ja sam zadovoljna. Bitno je da ljudi slušaju, da stvarno bez šale, da su prepoznali to što smo mi želeli da uradimo, da im se dopada, da slušaju, da uživaju i to je ono što je najvažnije. Niko te nije nagradio, mene su nagradili, jedan komentar kaže da sviram ko ovan iz livadu, a oni za mnom ko ovce. Baš mi drago. Nadam se da je taj učio neke škole. Viš kako se fino izražava. To je kafa, moć.